Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, dobrodošli u nastavak slavljeničkog specijala povodom jubilarne 200. epizode emisije Lepše od Pariza, posvećenog pregledu gastronomske ponude seoskog turizma Srbije, koju smo zabeležili u prethodne 4 godine emitovanja serijala. Našu gastroretrospektivu podelili smo po geografsko-kulturološkim celinama na severni i zapadno-centralni region Srbije, započet u prethodnoj epizodi. A u današnjoj sledi nastavak priče sa zapadnim i centralnim, potom istočnim i na kraju južnim regionom Srbije. Dve ključne reči gastronomske ponude seoskog turizma zapadne i centralne Srbije su ražanj i sač. Kao što znate, mi samo imamo jedan proizvod, to je prase, ta praseća bajadera, što svi dolaze na to, nemamo ništa drugo. Tu imamo jednu mitsku životinju, poznatu samo u našim krajima, to se zove pragnj. To se ne viđa na drugim mestima. To je mešavina jagnjeta i praseta. Kakav miris! Aroma je neverovatna. To je do ispaše. Pa mislim da je to najbitnija stvar. Kako napredujemo? Kako jagnje hoće. Ovde se vode ozbiljni razgovori. Ma, ozbiljni razgovori, nema šta. Šta će, ko će, koji deo jagnjeta? Baš tako. I evo repić koji smo obećali. Izvolite. Morate probati malo pretop, molim vas. Ovo mora prstima da se rešava. Tako je. Riba iz vruće prasa obično ide prstima, po bontonu. I umučite u taj deo pleha. Nemate mnogo, nema mnogo. Ne. Ovo je trenutna situacija. Imamo varijantu i za kotlić, i za roštilj, i za sač. Ovo je rudnička jagnjetina u furuni koja se priprema nekih 3 sata. Sad ljudi, i suncite. I miris i ukus. Izvolite. Au, savršeno. A o bogatstvu domaćih sokova, vina i rakija da i ne govorimo. To su divlje borovnice. Nisu domaće, nego divlje. Ovo morate da probate. Ovo je kupina sok, ovo od maline, sok od maline, isto sirup, vidite kakav je. Pravi mi sokove od zove, višnje. To je sok od aronije. Najbolje ide grenjak, koji je najzdraviji. Ovo je sok od trnjina, pokazao se kao veoma ukusan i kažu da su trnjine jako antioksidans. Ovo vino imaće vam drugačiji aftertaste kada uzmete recimo uz krompir ili uz meso. Po našem izboru najbolje uz ovo ide naš Prokupac. Ovo domaćinstvo je uvijek proizvodilo rakiju i uvijek je to rakija stajala u burićima. Bura su znači hrastova, dudova, čak imamo i bagrenovo bure. Vidim što bi se reklo venac. Venac, prava. Evo rakija od šljive i od kruške viljamovke. Mi držimo donju kajsiju i šljivu primarno. Sada trenutno imamo malo nešto preko 2 tone rakije. Ovo je prostorija u kojoj počinje dan i završava se. Mislim, a puno puta se i preskoči noć, tako da se nastave 2 dana. Muški kutak Šebovine. Samo još krevet da stavim. Da se odmori posle degustacije. Mene ovde zaključaj.
Može. Znači, greje dušu, greje srce i što je bitno, glava sutra da ne boli. Svako domaćinstvo ovih krajeva ima svoju privatnu biljnu apoteku i mali rudnik u obliku zimnice. Toliko imamo lekovitog bilja, to je još profesor Tucakov davno otkrio. Evo ja bih prvo krenula od ove domaće mješavine. Ja sam je nazvala malo selo Bojanovići. Evo trava iva, što kažu od mrtvoga pravi živa. Znači beremo šipurak, trnjine, kantarion, hajdučku travu, lipu, kamilicu. Ovo je divlji origano, recimo. Ovo je ivanjsko cveće, ovo je hajdučka trava, a hoćemo da probamo ovo mi. To je rakija i sremuš. Ostaja od 40 i nešto dana i onda to koristimo kao lek. Ovdje pravimo zimnicu po receptima naših baka. Ajvar je tu, paprike su tu, paradajz je tu, feferoni su tu. Ovdje je pasterizovana paprika crvena, makedonka. Ovo je pinđur. Znači skupljamo divlje jabuke, isto ih ima ovdje u okolini i pravimo sirće. Da li da krenemo od džemova, od slatka, Ajde da krenemo recimo od ovoga slatka. Pošto ga svi obožavaju. To je slatko šumske jagode. Možete misliti da od dunje napravim džem gdje uopšte ne dodajem šećer. Dosta ide džem od breskve i džem od kajsije i naravno džem od šipurka koji je uvek nezamenjiv. Ovo je džem od šljiva, kupina, malina i od trešanja. A imamo u planu da to proširimo u smislu zadruge, zato što smo osnovali skoro žensku turističko-zanatsko-poljoprivrednu zadrugu. Deserti se prave od namirnica iz dvorišta, a naša ekipa je čak imala zadovoljstvo da sa domaćom tortom na snimanju proslavi i jedan rođendan. Milice, srećan ti rođendan! Bre, ljudi, puno vam hvala, bre, ovo je neverovatno. Jel mogu ovu vanilicu sa vrha da uzmem? Naravno. Prvo vanilicu, pa posle i buhtlicu. Inače, vanilice su jedino srpsko tradicionalno, da samo postoje u Srbiji. Posle ovakvih užitaka, pravac na pešačke ture po lepotama u okruženju. Ili zapevajte, kao što smo mi kod domaćina Divnića u Tometinom polju. Selo moje, lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše izbliza. Sledi region istočne Srbije. Prostor koji je za turiste uvek nosio veo tajnovitosti i mističnosti, nasuprot nikad narušenoj harmoniji između života domaćina i nestvarnog prirodnog okruženja. Raznovrsnost gastronomske ponude seoskih turističkih domaćinstava istočne Srbije uzrokovana je raznolikošću prirodnog okruženja. Bilo da se nalaze na obroncima planina ili u blizini lekovitih banja i važnih istorijskih znamenitosti, ili onih na samoj obali Dunava. Dunave, Dunave, moje more, nad tobom najlepše sviću zore. Međutim, svima je zajednička autentična atmosfera srpskog gostoprimstva i gostoljublja, koja će vas preporoditi već pri samom dočeku. Ovo je pčelin med, dodatak je cele, kopriva i limun. To sam ja nazvala ovako, a i moji gosti nazvali zdravlje žikice. Ovo je slatko od smokvi i med. Naravno sve domaće, kao i rakija. Domaća rakija, stara 18 godina. 18 godina? Da. Ko je stariji? Pa rakija. Naravno pogača i sol kao dobrodošlica uvek i rakija od koprive i slatko od divljih ruša. Evo ovdje imate domaću rakiju od šljive i med od maslačka. Od maslačka? Baš tako, da. Ovdje je med prvoklasni, recimo. Može se reći da je med biomed. A ovdje, pošto je vinski kraj, pogača i vino. Tamjanika je naša autohtona sorta. U to ime... Tako će da bude. Uzdravlje. Živjeli. O bogatstvu multikulturalnosti istočne Srbije na dočeku svedoči i tradicija folklora narodne nošnje. Pošto je ovo svečani trenutak za nas danas, one su danas u svečanoj narodnoj nošnji, vidite kako su sve lepi. Šta si to iznela za posluženje? Vodu i slatko. Od čega je slatko? Od malina. I kako su i ovi naši hajduci, kako se zove, rogljevački lepi. Bogatstvo različitosti jezika. Kako biste nam rekli dobrodošli na vlaškom? Benjac vinjet. A ja treba da odgovorim bolje vas našli. Mulcumic. Kao i muzike.
logici stvari, posle posluženja trebalo bi da se smestite, ali... Ali ja ipak mislim da pre obilaska smeštaja ipak treba da probate jedan pravi rtanski doručak. Evo, izvolite. Sve ono što može da se nađe na našem terenu. Ovde imate naš specijalitet koji mi stalno služimo, to je čapkano, kačamak sa domaćom slaninicom i mladim sirom. Izvolite naše tradicionalno jelo plašinte zvane na vlaškom i naš čuveni sira. Liči mi na mekike, jel slično? Jeste, ali mislim da je to jelo sa dušom pravljeno ovde kod nas. Ovo su razne razvigorske džakonije i, kako se kaže, beljanički doček. Domaće kobasice, imamo čvaraka, naravno, sve razne moguće pite koje su mesile naše žene. Evo, ovo je gibanica, ovo je, neko zove od bundevara, mi je zovemo dulečnica zato što je od uveka. Pita sa sirom, ima proje sa britvom, ima suvo meso, suva slanica, ima sirevi više vrsta, rađeno sa alevom paprikom, sa susamom, sa belim lukom. Ovo je proja, gibanica, kačamak koji ide uz dodatak sa prženom paprikom, paradajzom i crnim lukom. Mi to zovemo prženo. Domaći sir sa crnim tartufima i maslinovim uljem, kao i salamureni vrganj isto moje proizvodnje, koji je začinjen sa dodatkom crnih tartufa i maslinovim uljem i peršnom. I sada usput dok smo dolazili mi smo nabrali puhare, sunčanice, istovrsna sunčanica, tako da ovde ima svega da i ljubitelji prirode i gljivarenja mogu da dođu i da usput iz auta naberu. I naravno najvažnije, to je bakin kolač. Da pitamo unuku šta ona najviše voli. Bakin kolač. Gastronomska magija seoskog turizma istočne Srbije podrazumeva proizvodnju namirnica na ekološki ispravan način. Ja da vam kažem, oko nas je sve lepo, ali se lepota ne jede, već mora da pripremimo dobru, zdravu hranu, a da odakle nego sa farme. Lepo je ovčar biti u planinu. Mi smo povećali stado ovaca, tako da sad imamo oko 40 odraslih i trenutno ne ide oko 20 jagnjadi. Te ovce služe za mleko, za meso kad dođu gosti da ima. Da pletemo vunene čarape. S obzirom da je bilo previše krupno tele, imao je problem tamo unutra, pa malo teže staje na noge, ali počeo je da pije mleko i nema problema. Ovo je već jak. Tu su čuvene mangulice, mi imamo beli. Kad odmah upecaš i prebaciš, spremiš, da li prženo, da li čorbu, bilo šta od ribe, najukusnije kad je sveže. Sve što proizvedeš, sve si je tvoje. Ja nemam ovde pijac gde da idem na pijac da kupim. I ovo su nam prvi proizvodi iz plastenika za ovu godinu. Sve se rodi ovde kod nas, ali traži veliki trud. Sloni salata i luk, dodajemo paradajz, krastavac i papriku. Tu sadimo krompira, luka, šargarepe, crvenu cveklu, rotkvu, pasulja. A kad stignu Beograđani i Novosadjani, svi voljaju da si sami otkidaju paradajz, da vide kako izgleda paradajz u prirodu. Mi ovde ne prskamo ništa. Ovo jeste organska proizvodnja, ali nemamo sertifikat jer se nešto nismo mnogo ni bavili time jer svi naši proizvodi završe tu na našoj trpezi. Vašem kulinarskom umeću doprineće i mogućnost da koristite različite tehnike spremanja hrane i obrade namirnica koje nude domaćini. Ovde imamo tanjiraču koja se koristi za pečenje ribe, krompira. Ja ću danas spremiti ribju čorbu. A ja ću spremiti jagnjetinu ispod sača. Imamo takođe kotlić, tu se kuvaju gulaši, spremaju se čorbe. Ovo je barik pušnica. Tu sušimo meso za naše goste. Takođe roštilj ovde imamo, ovde da se sedne, da se popije rakijica dok se sprema roštilj ili šta god da se sprema. Inače, ovde meso sušimo isključivo više na vazduhu nego na dimu. Dim prođe tu jedno, 2-3 dima, čisto samo kao konzervans i aroma. Takođe ovde imamo jedan šporet, mali smederevac na kom se kuve kupus, pasulj u grnetu. Tu ja dimim šarana, tostolobika i po neku štuku. A takođe dimim giborta. Najukusnija dimljena riba gibort. Imate pravu ćumuranu. Jeste. To je tradicija koja se još uvek neguje u ovim krajevima.
mada je to rudarski posao. Pa jeste. Sam proces ove ćumurane dosta težak, traje oko 14 dana. Vurnja. Vurnja. Vurnja, evo vidite, puno žara. Dobro. Sad ćemo taj žar da ide u stranu. Nemam puno vremena da vam pričam jer će da se ohladi. Zbog toga žurimo. Znači, tako se je peklo hleb, jagnje, prase na starinski način, tradicionalni, tako i mi radimo. Dominantno brdsko-planinsko okruženje istočne Srbije podrazumeva razvijeno stočarstvo, što opet podrazumeva da ćete u seoskim turističkim domaćinstvima naći izuzetne mlečne proizvode, najrazličitijih formi i ukusa. Dudo, molim, ajde, došla sam za sir, došli su mi neki gosti. Evo. Super. Ti znaš da oni traže samo taj sir. Pa dobro, neka jedu. Ovo je kraj koji se ne skida kajmak. Znači, ne radi se kajmak, nažalost ili na sreću. Znači, ovo je puno masno mleko i zato je i ukus takav. Mislim da mnogo znači jelovnik koji krave imaju ovde. Mnogo, i tekako mnogo, apsolutno čista, netaknuta priroda. I nije obično kiselo mleko, ovo mleko, treba mi 3 dana da ga napravim. Evo, pogledajte. Celjeno kiselo mleko. Neverovatno. Jel mogu da pogledam? 3 dana ga pravite. Ako hoćeš da bude tako. Imamo dasku kao predjelo sa staroplaninskim kačkavaljem, kravlji sir, koži sir. Ovo je isto domaći sir sa crnim tartufima i u maslinovom ulju. Imamo ovčji sir star 2-3 godine u komadu i carski sir sa crnim tartufima koji je sigurno star 4-5 godina. Zahvaljujući belom mrsu, nastala su i neka autentična jela ovog podneblja. Pošto mi je meni mama iz Niševac kod Svrljiga, a tamo se pravi belmuž, onda primenjujemo i pravimo ga i ovde, na rajačkim pivnicama. To su oni uzeli Svrljiženje pa prave belmužijadu, ali to ne je njihovo. To je ovde naše staroplaninsko jelo. Evo ga, vidite kako počeo da igra po šerpu, da se okreće. Skače kako hoćete. To je to. Ko Vlaško kolo? Spremam banicu od sukanih kora. To je specijalitet ovog kraja. Ovo su kore koje se razlače i peku na šporetu na čvrsto gorivo. U ishrani u selima istočne Srbije još jedna važna karakteristika, a tiče se i našeg zdravlja, je... Pa mi nismo poznati po mesu, već smo poznati po prirodnim proizvodom. Zelje, koprive. I koja je treća biljka ovog svetog trojstva? Crembuš. To je biljka cremuš i to berem u Staru planinu. Operem to lišće i isečem. Naređam u tegle, traži jako mnogo da ga pritisneš. I samo pusti taj soft. A to ti je vrsta belog luka. Kažu da je mnogo zdravo, ujutru po jedan list, da sažvaćaš onako čisto i da... Ali sremuš sa pečurkama jajčarama. Da li je moguće da ću ovu kombinaciju imati sada priliku da probam? Koprive mlade se beru i pohuju se. A kod nas se više pojelo pohovanih kopriva nego mesa. Ovde su riblje čorbe među najboljim na čitavoj planeti. A gostoljublje domaćina je velikodušno, pa za pravljenje ne kriju recepte ni sastojke. Mislim, razlika u spremanju riblje čorbe je da li se povrće dinsta ili kuva. Mi u ovom kraju obično dinstamo povrće, te to se dinsta dok god se ne napravi kao kaša. Šargarepa, ljuta paprika, luk, više vrsta, i prazi luk, i luk crni, i beli, lovorov list, malo bibera, riba na prvom mestu. I ja sam sada spremio malo modifikovanu riblju čorbu gdje će biti i parčiće riba, a i pasirana riba, znači riba odvojena od kostiju. Konkretno ja sam pripremila somovinu i šaranjevinu. Imamo 4-5 vrsta ribe unutra, tako da će garantovano biti ukusno. Neće biti previše ljuta, bit će onako baš i da mogu i deca da se posluže. To je prava naša alaska čorba koju mi
pravimo našim gostima ovde, da ne bude ni previše gusta, povrće da se malo oseti. Pikantno i miris Dunava. U vlaškim krajevima uživat ćete u jedinstvenim delikatesima na trpezi. I sad pravimo vlaške gibanice. Na vlaškom se zovu plašinte. Ja se, boga mi, gibanice ne plašim. Sad radim trenutno grilovanje 2 vrste sira. Ovo je taj kriška sir vlaški. A naši specijaliteti su posebni kačamak. Imamo džigericu, seljsku džigericu, pihtije, koje nisu pihtije nego su meso, faktički pune mesa. I dimljeno meso, a na vlaškom se zove pastrma. To se, znači, dimi se na pušnici i poslije se malo prepeče u mast i stavlja se okolo ona hladna mast, da bude, znači, ono stoje kao fermentisano, znači, tokom cijele godine. I ovo je jagnje, rolovano jagnje. To je nama specijalitet kuće. Da li je prace, da li je jagnje, to je rolovano. 3 ključne reči gastronomije istočne Srbije su riba, staroplaninsko jagnje i vino. Pa da krenemo od ribe. Tekija je jako dobro mesto za ribolov. I neka se tekija znala po kečigi i moruni. Tata ulovi ovu morunu koja je bila teška 236 kg, a 34 kg imala je crni kavija, to je ikra. Svakako jedan od velikih dunavskih specijaliteta je kečiga. Sad ćemo mi da spremimo specijalitet moje kuće, pitu sa ikrom šarana i povrćem. Uđe između 3 i 4 kg. Jutro su uplaćen svež. Rečni šaran iz Dunava, šta da vam kažem. A moji ribari zaista su prekrasni, predivni. Oni meni pravo iz Dunava, recimo, donose. Još mu brci rade. Mi smo ga izmarinirali. Napunili smo ga svežim voćem i povrćem iz naše bašte. Predamo ga na roštilju. U komadu? Da, u komadu celom. Kako to uspeš? A eto, vidjet ćete. A sada kratak elaborat na temu staroplaninsko jagnje. Evo suprug šta mi je proizveo. To je staroplaninsko jagnje koje je raslo Berilovac. Punimo jagnje sa iznutricama, crevca i drobovi. To se kaže podrobica. Podrobica se kaže. Ovo sad ćemo da ušijemo. Vidite kako to deda radi i kako šije. Unuk i deda. Unuk i deda kad se udruže onda ko je... Nema nam ravne. U nedostatku jagnjeta može i jare ili prase. A ova rotacija je od izuzetne važnosti. Pa evo, danas spremam za goste pečenje, praseće pečenje na moj način. Ja sam ga prvo usolila sinoć da odstoji. Onda sam ga ja ovako mojim začinima nekim ovako prelila. Sad još Tesla da proradi. Samo da se uključi, pa kaže. Ma da, idealna brzina. Ekološki zdravo prase. Bio, da vam kažem. Pogledajte kako to izgleda naša jagnjetina. Sa Miroć planine. Miroć planine. Spektakl jare, punjeno jare sa podrobicom. Sad će da vidimo šta miriše. Evo ga. Jedna nožica od staroplaninsko jagnje koje je deda Ljuso očuval. Bez koncentrat, bez ništa. Stavim komplet jagnje i sad kako hoće rukama proba od vrata, od buta, rebra i tako i mislim da je ovo nešto najbolje, znači ne sečemo ga nego ovako svako prilazi i uzima. Prvo gleda šta hoće da uzme i ovo je nešto doživljaj. Evo, izvolite. Staroplaninsko jagnje. Prizor koji razoružava sve gastronome. To je samo za probu. Jedna nožica, a za 1. maj ako je zdravije će ima i celo. Onda se vidimo za 1. maj. I za kraj njegovo veličanstvo, vina Negotinske krajine i mali kurs kako se uparuju sa delikatesima trpeze domaćina. Živeli! O hajduci moji, nek vas ovo vino sa Rogljevačkih pivnica poji. U zdravlje! U zdravlje! U zdravlje! Pa vino se stavlja na kraju u vaš ili paprikaš da dobije poseban šmek. Jedan deo alkohola ispari i to je ona prava stvar koji dobija na ukusu. I naravno, čekamo groficu. Gosti pivnice Perić, pored degustacije vina i tradicionalnog obilaska vinograda u periodu berbe mogu prisustvovati manifestaciji, a to je tradicionalno gaženje grožđa. Gaženje grožđa stopalima zapravo je jedan od najboljih načina za muljanje grožđa.
Na ovaj način se kida pokožica bobice. Mešaju se sokovi, ali se pritom ne lome semenke grožđa koje vinu daju gorak ukus. Najglavnije ovo što smo danas spremali, to su sarmice od vinovog lista koje ćemo da uparimo sa bagrinom. Imamo gulaš od divljači i njega će da uparimo, pošto je malo teži, sa kaberneom. A obično uz bela vina idu sirevi, laganija hrana. Uz crna vina ide malo jača hrana i kako su vina jača, tako i hrana bude jača. To je onako najjednostavnije. I naravno uparit ćemo ovaj naš sač sa crnom tamjanikom. Crnom, u skladu s noći. Uzmi zrno da vidimo, da proceniš koliko procenata šećera ima. Baš je slatko. Ja ne znam da ti kažem procente, ali... 24. Jel' tako? Do 25. Ovo nema nigde na svetu. Pa i nema. I na kraju, evo sa čim ćete se zasladiti i opskrbiti za zimske dane. Jagoda, malina, kupina, lubenica, borovnica, šljiva. Ko što radi preko celog leta, mi pravimo slatke i džemove. Pravimo drenjinu džem koji se ne kuva. Mi to gnječimo, ali 3 sata mešamo ručno i to sa drvenom kašikom. Kad to kreneš da mešaš, 3 sata ne smeš da prestaneš. Tad je gotovo. To je slatko od paradajsa. A se gurčaca da je roši. Evo, možete da probate, imate za degustaciju ovde. Da. Evo, može da probam ovaj lek od Kantarion. Ja sam uvek za lek. Ako ste uvek za lek... Da nazdravimo sa lekom. Onda izvolite da nazdravimo. Ko pravi ovaj aperitiv od Kantariona? Baba Nadica. Ko sipa? Sladja nabere Kantariona, a ja ovde napravim posle like. Ajde, živeli i dobrodošli. Živeli. Za kraj priče o gastronomskoj ponudi seoskog turizma istočne Srbije izdvojili smo nekoliko izjava domaćina za koje verujemo da nose snažnu poruku. Zato je u stvari neki naš moto ove vile je dođeš kao gost, a odlaziš kao prijatelj. Nema tih para. Nema tih para. Kada je meni gost zadovoljan. Znate, nije sve u novcu. Ja sam presrećna jer me upoznala cela Srbija i ja upoznala Srbiju. I šire. Rekao bih da niste čitav život proveli u Rogljevu. Ja sam došao iz Pariza. Ni manje, ni više. Poručen za našu emisiju. Vi ste onda prava osoba da nam kažete da li je naše selo lepše od Pariza. Da li je opravdan naziv emisije koju radimo? Jeste. Treba ljudi da dođe na selo da vidi kako je selo lepše od Pariza, od bilo kog Pariza. I od bilo kog grada u Evropu ili čak i u svetu. Sad mi je laknulo. I za kraj specijala emisije Lepše od Pariza, 5-minutni omaž gastronomskoj ponudi ruralnog turizma juga Srbije. Domaćine juga, posebno su narodnike sa Kosova i Metohije, molimo da oproste zbog nezastupljenosti u našim emisijama. Trudit ćemo se da u epizodama koje slede to ispravimo. Evo mi iz našeg meraka, po našem meraku, što biste rekli, doneli smo žito i time dočekujemo naše goste jer smatramo da je pšenica i žito nešto što je po tradiciji. Imamo naše slatko. Ovo je slatko od lisičara, divljih jagodica i oraha. I naravno domaća rakija, bez toga ne možemo. Dobro mi došli. Živeli. A onda je u domaćinstvu Stojkovića krenulo posluženje. Ovo je daska sa domaćim sirivima i mesom. Dunja vam nosi domaću kroju sa sirom i ovčim kiselim mlekom, a imamo i srpsku gibanicu. Samsa je sukana prazna banica. Sad ćemo i tu, kako naše bake kažu, razvukaču. I ovo je znači sukanje, jer se to radi sukaljkom. Kod vas je to klagija, kod nas je sukaljka. Banicu lepo ide paprika sa vurdom. To je babušnički specijalitet. Sir je domaći. Domaći, od naše krave buše. To su krave buše, to su stvarno lepotice. One daju malo mleka, ali mnogo jakog mleka. Kozi sir je jako zdrav, jako se brzo vari. Ovdje imamo plasteniku paradajz,
ranu papriku, kasnu i ajvarku i krastavac. Crni, beli luk, boraniju. Paradajz ima gusenicu, paprika ima gusenicu, znači to ništa nije prskano. Mali zasadi, mali prinosi i težak jedan manuelni rad. Generalno tretiramo sa zemljom od kalifornijskih glista. Sljedeće godine na proleće to će biti divan jedan humus čime se đubri zemljište. Krompir prskamo sa koprivu. Uzmemo, poparimo, pa postoji 3-4 dana i naprskamo krompir i nema bubice. Mislim da je kucno zadnji čas da se vratimo u prirodi i odakle potičemo. Da bi naša deca pre svega jela dobru organsku, odnosno biohranu. I najbolje je pršta od domaćih svinja. I recimo ovo je plećka koja je stara eto koliko 8-9 meseci, mislim da ona već spremna za upotrebu. Mi meso nabavljamo ovdje od lokalnih proizvođača, znači od selskih gazdinstva. Koletnjikovac služi najviše za odmaranje. Na njemu možemo da pripremamo i hranu, imamo sač, imamo talandaru. Imamo pekaru. Naš stari dobri šporet na drva. U slučaju nestanka struje, spas. Spremamo i hranu u ovim grlenim posudama. I imamo ražanj. Srepolju, naravno, taj kotlić, roštilji, sve su to stvari koje su na raspolaganju našim gostima. Najveća tehnika je u strpljenju, jer se sprema na jako maloj umerenoj temperaturi. Ovih dana je bila invazija vrganja. Lisičarka, ima jajčara, ima crna truba, u rano proleće ima i smrčak. Rižoto od smrčaka, izuzetan specijalitet i ukus. Mogu da se služe uz neko meso, mogu kao meze, mogu uz rakicu, mogu kako god. Danas spremamo pod sač, tačnije jaretinu pod sač. Radimo pljeskavicu. Malu pljeskavicu od pola kilograma. Ovo jelo, znači, dok se radi ovako, mora da šapuće. Aha. Znači, i da se pravi sa ljubavlju. Kako kažu, u Vranje nema laganjem. Čuo sam da vam je gastronomija odlična i evo. Jeste. Mućkalica to je od mesa autohtone svinje Moravke. Ovo je pileći ražnić. Dobro. U slanini. Tu je dimljena vešalica od pola metra. Seljačka vešalica. Juneći ili teleći repovi. Ovo je carski ražnić, između ima ljuta papričica, u slanini takođe. Domaće kobasice. Onda imate od roštilj mesa, neki specijalitet karakterističan za jug Srbije, to su uštipci. Hladna ovčetina. Ovči sir sa Suve planine. Dimljeni kođi sir. Imamo sarmicu. Ako su sarmice dobre, ja i sin smo pravili, ako nisu, onda je Snežana. Mudro. Uglavnom pripremamo taj sač. Pastanke, imamo tu 2 ribnjaka. Ovo gravčana tavče je baš onako tradicionalno. Bela vešalica punjena u skrami. Opa! Napunjena je kačkavaljem i slaninom. Nije opasno kad se pomalo proba. Da što kažem, ne boli glava od vrste pića, nego od količine. Upravo ste. Paprike punjene sa mladim sirom. Trljanica, ljutenica. Ajvar je vezan za jug. Srpska i šopska urnebes, to je već standardno. A ovo je simbol juga. Tako je, ljute papričice u svim oblicima. Salata zelena i domaći hleb. Sve tradicionalna jela koja su spremljena od naših proizvoda. Poseban specijalitet pupoljci sremuša u kiseljeni. Znači paprika, paradajz, kajsija, šljiva, dunja, smokva. A kolorit papričica, rekao bih da su ljuti. Jesu. Kako drugačije u ovim krajevima? Pravimo isključivo domaću rakiju, dunju, šljivu, krušku i divlju jabuku. Sve je to proizvedeno ovde i prerađeno u gotove proizvode. Malo smo ukrali ideje sa Balkana, iz Mostara i napravili baklavu sa šljivom i orasima. Gosti mogu da pomažu oko bašte. Može da učestvuje, će ih dovodimo da rade malo. Verujemo da smo vas u ove 2 epizode specijala posvećene gastronomskoj ponudi seoskog turizma Srbije inspirisali i razigrali vaša čula sa bogatstvom ponude domaćina. Za kraj poruka Đulije Sabatine, gošće seoskog turizma Srbije, čak iz daleke Amerike, koja bi trebalo svima nama da podigne samopouzdanje i objasni koliko u stvari vredimo. In Serbia, I feel like the people understand this very strongly. They appreciate the nature. The children appreciate the nature, and all of the fruits and the land is so fertile that this is actually paradise. And when you see on the television the West, and it looks like everything is great, but real value and real wealth and richness is this. The land takes care of you
the spirit of the land takes care of you, and then the land feeds you, and you can feed others. And you really feel this in Serbia. And I hope that the Serbian people know how good they have it.